Prekide u snabdevanju električnom energijom ovog leta mnogo češće nego ranijih godina imala su skoro sva mačvanska sela. O njima smo redovno obaveštavali javnost, prenoseći saopštenja elektrodistribucije Šabac da se radovi izvode kako bi se povećala pouzdanost dela elektroenergetskog sistema na konzumnom području ED Šabac, poslovnice Bogatić. Nekoliko poslednjih isključenja struje od po 8 sati bili su povod grupi građana mesne zajednice Klenje da početkom ove nedelje pokrene akciju sakupljanja potpisa meštana kojom od Elektroprivrede Srbije traže hitno preduzimanje potrebnih mera za redovno snabdevanje sela električnom energijom. Više od 140 meštana do sada je potpisalo zahteve koje će, kako kažu, uputiti nadležnim institucijama u Šapcu, Kraljevu, Beogradu. Podigli smo svoj glas i daćemo maksimum da se naši zahtevi ispoštuju, ako ništa drugo, opravdani su. Potpuno smo nemoćni, građani s punim pravom očekuju da bi prvu informaciju trebali da dobiju u mesnoj zajednici. Šta se tu dešava, ja ne znam, ali ranije to nije bilo tako. Između ostalog, taj nekorektan odnos prema građanima je u tome što ja kao radnik ovog sela znam da je, možemo s punim pravom reći, sva elektro infrastruktura urađena od sredstava ovih meštana kroz samodoprinose i na druge načine. Znači, sve su uradili i predali na korišćenje elektrodistribuciju koja je u poslednje vreme, znači, maksimalno nekorektna. Pa da ne kažem samo u ovom snabdevanju, to je period koji traje jednu godinu dana, jer smo imali jednu trafostanicu koju smo radili od prošle jeseni do ovog proleća. Isto je to tako bilo, samo što nisu isključivali celo selo, ali jedan dobar deo sela je bio bez struje vrlo, vrlo često. Ne znam zašto ti radovi. Ranije su radili kompletne mreže niskonaponske, zamenu električnih stubova, drvenih, betonskim, ali ljudi kad treba se isključiti struja, ti radnici ili elektrodistribucija se organizuje na taj način da napravi akciju. Tu se iskupi stotinu električara ili više iz Kraljeva, Čačka, ne znam odakle, oni kažu da se to zove akcija, da pomognu jedni drugima i to se uradi za dan, eventualno sutradan, i to je priča završena. Međutim, ovo traje danima, to se radi mala ekipa ljudi, pretpostavljam, čak neki meštani tvrde da dobar deo je tih koji su prisutni ne rade, radi jedan ili dvojica, oni drugi verovatno ne rade zato što nisu organizovani na način da mogu da se zaposle svi. Ne znam, mislim, ne bi komentarisao sad to, ulazio u sistem rada tih preduzeća, ali ovo stvarno prema našim meštanima nije korektno. Kako izgleda katastrofa za celo selo, ja mislim. Naravno za mene, ja sam otišao mi jedan zamrzivač i televizor još ovo. Goveda nemaju vode, svinje isto. Šta će oni koji mali proizvođači, oni su nagrabali. Ovi što su veći, oni imaju agregate i rade. A ovo ja ne znam, bar da ima sat, dva da nestaje, a ovako 8 sati. Pa snalazimo se kako mora. Nekad sipam u burad, pa dajem svinjama. Govedma ne dajem, oni piju, pošto su male, one pojelice imam i ono, ne znam. To je, vraćamo se u koji vek, vraćamo se. Mesto da idemo naprijed, a ovo sad je katastrofa. Najbolje bi bilo ako moraju već da isključuju 4 sata svaki dan. Znači, ljudi se pripreme, nema struje od 10. Do dva i to je to, znači pripremiš se i sa vodom i sa zidare, sa agregatima i sve ostalo, a ovako kad isključe 6-7 sati, kad nema, to je već opasan problem. I da ne isključuju, lupam do 9. Do 9 svakom treba na selu treba struje, i u gradu, ali kako u selu. Mlevenje, transport i hrana i ostalo, za tu stoku. A posle 9, u 10 kad bi isključili i u 2 kad bi uključili, niko se ne bi bunio. Klenjani ukazuju da razumeju isključenja koja prouzrokuje izvođenje radova na mreži, ali pozivajući i Mačvane iz ostalih sela da im se pridruže, ističu da su osmočasovna isključenja, pored štete privredi i domaćinstvima, neizdrživa i ljudima i stoci.
Potpisnici zahteva apeluju da nadležni što pre preduzmu adekvatne mere kako bi, ne ugrožavajući osnovne ljudske potrebe, svoje radove izvodili efikasnije. To nije problem, to je katastrofa za mlekar. Svaki dan se muzu krave, svaki dan se prerađuje mleko, svaki dan se roba izlači iz hladnjače gdje ide na tržište i kad nestane struje sve stane, ceo život stane, a naročito ceo dan. Prosuli smo do sada oko 700 litara mleka dnevno, a da ne pričam u hladnjači, kad hladnjače ne radi 8 sati, a roba u hladnjači, šta to znači? A temperatura mora da bude najmanje plus 5 stepeni, to jest najviše plus 5 stepeni, da bi se proizvodi održali kvalitetno. To su naši najveći problemi, a da ne pričamo probleme proizvođača koji ne znaju šta će, ja sam morao da uzmem od njih, da ne bi oni prosuli mleko, ajde da probamo da mi nekako kompenzujemo sve to zajednički i tako smo uradili, ali ovo je neverovatno. Ovo šta nam rade, to je van pamet, svake pameti. Da je 2-3 sata pa možda se prebrodi, ali 9 sati, 8 sati, 7 sati, to je van pameti da se to radi. Ja sam imao dva agregata, pa je jedan dan jedan pregoreo, pa drugi dan drugi pregoreo i sad više nemam para da kupim agregat. Jer agregat kad radi 10 sati i 8 sati, mogu da zamislim šta znači to. I ja ne mogu sad dam posle opet 2-3 hiljade evra za novo agregat, ovo je popravljam, pa ne znam koliko će koštati. Tako jedino možda se snađe. Prva dva dana snašao sam se, sljedeći dat nemam, mislim. Privatnik sam, radim u ugostiteljskom objektu gde svaki dan sam u poslu i naravno da su ogromni gubici. Mislim, ja račune moram da platim, ja moram da platim radnika. Razumemo mi te radove na mreži, imamo mi generalno problem sa tom strujom i sve to, ali mislim da je zaista preterivanje u tolikom periodu nemanje struje. Prvo je bilo od 9, 10 do 1, pa su produžili do 2, pa ćutimo, pa do 3, pa ćutimo, pa do 4, pa ćutimo, pa do 5, jedan dan, pa ćutimo. E sad dva puta, od 9 do 5, nećemo ćutimo. Znači, pokušat ćemo da se izborimo svim silama ako se to nastavi, šta god je u našoj moći da uradimo, zato što to zaista toliko šteti. Mi svi plaćamo da imamo struju, a ne da nemamo struju i mi razumemo. Ako mi razumemo, onda nadam se da će i oni razumeti nas i naše potrebe i naše, znači, mogućnosti i sve. Na prvom mestu, mislim, generalno, svi, niko ne plaća, mi nemamo gradski vodovod, mi svi radimo na lične hidrofore. Znači, i to nam dovodi u pitanje. Znači, da li će stradati hidrofor, da li će, nemamo vodu. Poslednje najavljeno isključenje električne energije u Klenju bilo je u petak, 14. septembra, zbog prerade stubova na niskonaponskoj mreži.